obzirom da pre ovoga nismo radili mnogo puta stazu, pre ovog takmičenja, sad ove tri dobre trke, to jest za sada dve, ali nadam se još sutrašnje jednoj dobroj, mislim da će nam to doneti puno prednosti za sledeći svetski kup u Beogradu i da ćemo pred našom publikom pokazati šta mi to radimo i kako to radimo. Da, pa zato što smo na poslednjoj kontroli koju smo imali pred ovo takmičenje, nisam bio zadovoljan izveslanim trkama, nismo uspeli da držimo ritam koji je potreban na 1000 metara da bi bili na svetskom nivou. Sada smo malo promenili treninge, odradili smo nešto što mislimo da je potrebno i evo ovde se pokazuje da sada da idemo dosta bolje nego na toj kontroli. Vidjet ćemo u Beogradu i sutra koliko je to dobro. Da, pa zato što smo na poslednjoj kontroli koju smo imali pred ovo takmičenje, nisam bio zadovoljan izveslanim trkama, nismo uspeli da držimo ritam koji je potreban na 1000 metara da bi bili na svetskom nivou. Sada smo malo promenili treninge, odradili smo nešto što mislimo da je potrebno i evo ovde se pokazuje da sada da idemo dosta bolje nego na toj kontroli. Vidjet ćemo u Beogradu i sutra koliko je to dobro. S obzirom da pre ovoga nismo radili mnogo puta stazu, pre ovog takmičenja, sad ove tri dobre trke, to jest za sada dve, ali nadam se još sutrašnje jednoj dobroj, mislim da će nam to doneti puno prednosti za sledeći svetski kup u Beogradu i da ćemo pred našom publikom pokazati šta mi to radimo i kako to radimo.